Ja sam bio, pre jedno 25 godina sam napisao jedan referat, sećam se, na kongresu psihijatara, referisao kao neophodan psihijatrijski pregled kandidata za visoke funkcije, uključujući i poslanike. I onda to se dopalo mnogima i naravno bio sam nekim emisijama televizijskim i radio. I na jednoj radio emisiji, sećam se, tada je bio ovaj neki Raka poslanik iz Trstenika i tako dalje, malo zanosi kad govori, pitali ga, to je što kao refren u emisiji, šta mislite o psihijatrijskom pregledu, kaže, da se pregledam, što da se ne pregledam, možda sam lud i ne znam da sam lud. To je bilo simpatično, a Đorđe Balašić, vaš ovdašnji, još je bio interesantniji, kaže, to je jedan dobar lekarski pregled, pola poslanika ne bi ostalo u Skupštini. Tako da, potrebno je to. Naravno, ja mislim, ako vozač mora tamo da ide kod psihijatra na pregled, potrebni su i to pre toga, a i posle, jer imate jednu finu rečenicu koja je vrlo tačna, a to ćemo sada da vidimo verovatno i kod ovog našeg jednopartijskog sistema, kaže, svaka vlast kvari čoveka, a apsolutna vlast kvari apsolutno.